Ovo su moje kuce. Koje se kolju. Tea. Ova kuca. Ova kuca je Tea. To je Labrador Retriever. Odmah pored nje njen brat Rex. Rex. To je Rex. I Snoopy. To je ova mala kuca. Snoopy. To je ona. Oni se zajedno igraju, iako su različite rase. Ovo je Rex. Ajmo, juriš, kebab. Agarov. Oni se sad malo kolju. Oni se malo kolju, ali su svi dobri. A sada se mire. Tea dođi. Nemojte. Evo ovdje. Ne se reći ti ništa. Igraju se s tobom. Što mi jedeš džep? Beži me. Aj, trči ti malo. Smirili su se. Bravo za vas. Dobre kuce. Sad opet bežimo i čaramo loptu. To je lopta samo. Rex. A sada se igraju žmurke, iako im to loše ide. Veoma loše. Rex, dođi. A, igrajte fudbal malo. Rex, dođi. Ajde, idi po loptu. Jura loptu ko ludi. Sad igraju fudbal. Ko će bre i Rex? Rex. Ajde. Ovo je moja igra sa Rexom i sa Teom. I sa Snoopyjem, a Snoopy otišu u šupu. Lea, Tea, to si ti. Rexe, to si ti. I Snoopice, čekaj. Ode Snoopy laje na kolo. A sada laje Javina. I Snoopy. To je bio moj snimak koji će se zvati Najlepše kuce Rex, Tea i Snoopy. Doviđenja.